to je sokobanja. Ona da vode tamo negde soko, evo gledajte ono, tamo negde vode soko grad. Mi hoćemo imati neku pećinu, ali smo se izgubili, pa ne znamo gde je to. Sada ćemo vam pokazati šta sve ima u sokobanji. I sad mi pao. Napomena da ćemo imati kao delove, što njegov telefon mog tata nema kao pauze, a vidite na tom pećinu. Sada malo zoomom. A vidite tamo na rupu. Aha. Vidite tu rupu. Aha. E pa, tu je nešto, ko zna šta je tu? Ja nekad nisam tu bio, ali... Ja mislim da tu živi medved. Ja. Ma kakvi crni medved, on može da se tu popne. Onda soko živi tu. Da, i u sokobanja. Jer evo sokobanja, tu žive sokovi, tako? Ili možda neki orao. Dobro, idemo dalje. E, ljudi, mi ćemo imati svaki deo koji je zanimljiv. Može? Može. Doviđenja. Doviđenja. Penjamo se na... Kako je strašno. Ovo je baš strašna šuma. Ja sam mislio da ovde je bezbedno, ali nije uopšte. Danas smo lovili, bili konjice, evo sada možda vidiš. Koji pao ovde kreće. Gde je? Evo ga ovde. Mrdim ga malo, vidim. Ponumro, bre. Vi ste ga ubijeli. Aj mrdi ga malo. Glumi. Glumi. Džugrijed. Pravi se mrtav. Jesi sreća mi ko sa prvim ulovom? Jesi. Nadam se da će biti još većih ulova. Važi. Idemo dalje. Da mogu uzeti neku vidnju konjica, da vam poslije ne može da izađe, ovako da ga držim. Da, da se klasimo kesu. Mi idemo u neki zamak da kupimo i onda tu da zarobimo živje. Ima se neku konjiku? Vidite ovo. Ja sam lovio vidnju konjica. Ja ono imao sam ovdje gdje mi pobegao. Sad bih se pravio neku kauzu. Ma pusta vidnju konjica, nego pitanje je da kako lepo je. Lepo. Tako je pusto, nema žive duše. Sami smo skroz. Nikoga nemoj što biti. Pa da ima neki turisti. Ali opet, skroz smo sami. Evo i Mita uživa. Gde prave? Znači ljudi, ako sokobanje. Ja preporučujem s ti svima da idu sokobanje. Preporučujem i... Od srca. Od srca. I od bubriga. I od duše. Znači, ovde je prave. Se preporučujem. Dobro, pluća. Nemoj da padneš, beži da te! Možete vidjeti Dimitrija kako hvata razne insekte. Gazi nam ispričao da je Mitko nešto u ovom velikom drvetu, pove koliko drvo. Jao, ogromno je. A ti, Mico, ispričao da je nešto lepo? Nešto. Ovo je kao pećina, da su bili kao pećinci. Vidite da je bilo gore na vatre, znači da je gore van. To je to. Kako pa, ovako su ljudi živjeli ovdje, pre milijon godina su ovako isto živjeli. U pećini, bezbedni, to je bila kuća njihova. Tu lepo rade, pogledaj ovdje. Od zgore nemoj niko da ih napadne. I tu je prelepo bilo. Tu su pili pivo i kafu. Budi oprezan tamo. Šta imate da kažete, je li hladna voda ili topla? Pa malo, srednje. Hladna? Ajde, ti je zbila. Pa ja ne smijem.
Polako, polako. Pazite, klizava je kamenje, klizavo je. Ne tuste se, sreće na se. Vidimo pećina. Evo ovaj kaj je restoran. Pećina je stara. 5 milijardi godina. Ljubav nije baš... 5 milijona stara, izvinite. 5 milijona stara godina. Vrlo opasno, vrlo opasno. Ovo je vodopad koji najstrašniji u Srbiji. Puno vode, strašno, strašno. Mega strašan vodopad. Evo ti da i mama. Stiga mama prešla preko sve reke. Kako je lepota. Da li smo konačno ulovili neku ribu? Jesam, punoglavce. Punoglavce, kako lepo ovdje je mjesto. Kako se zove ovo mjesto? Ripaljka Sokobanja. Jezero Ripaljke. Jezero Azen, mini jezero sa dve ribe. Je najlepše ovdje, Dimi. Je najlepše ovdje. Kupit ćemo kokineza, srećo.